Poštovani gledalci, dobroveče, pratite emisiju Na drugi pogled u produkciji sajta Mladenovac Info. Ceo ovaj mesec posvetit ćemo predstojećim lokalnim izborima u Beogradu koji su zakazani za 4. mart i logično baveći se tom temom, u gostima ćemo imati i kandidate za gradonačelnika. Naš prvi gost večeras, veliki proslavljeni sportista, srpski, ne samo beogradski, no predlažem da pogledamo za početak uvodni prilog, da vidimo te sportske rezultate između ostalog, pa onda da se vratimo ovde u kabinet i da zapravo razgovaramo sa Aleksandrom. Aleksandar Šapić je rođen 1. juna 1978. godine u Beogradu i aktuelni je predsednik gradske opštine Novi Beograd u drugom mandatu. Prvi put se na ovoj funkciji našao 2012. godine, a potom je ponovo izabran za predsednika ove najmnogoljudnije opštine u Beogradu, ali i u Srbiji, 2016. godine. Pomoćnik gradonačelnika grada Beograda je bio od 2009. do 2012. godine. Ipak, ono što je najznačajnije i što najviše govori o Šapiću je njegova sportska vaterpolo karijera. Za nacionalni tim Jugoslavije kao 17-godišnjak prvi put je nastupio u decembru 1995. Od tada do 2008. godine igrao je za naš državni tim. Na samom početku reprezentativne karijere sa timom Jugoslavije osvojio je 2 juniorska prvenstva Evrope i to 1995. u Esligenu kao i 1996. godine u Istanbulu. Na oba takmičenja proglašen je za najboljeg igrača i strelca. Prvo veliko takmičenje na kome je nastupio sa 18 godina za reprezentaciju Jugoslavije bile su letnje olimpijske igre 1996. u Atlanti. 4 puta je učestvovao na olimpijskim igrama, osvojivši 1 srebrnu i 2 bronzane medalje. Sa reprezentacijom Jugoslavije, Srbije i Crne Gore, a kasnije i Srbije, nastupio je na 22 sportske manifestacije, osvojio 20 medalja, od kojih 5 na evropskim prvenstvima, 4 na svetskom i 3 na olimpijskim igrama. Najsjajnija odličja sa svetskog kupa osvojio je 2 puta. Sa takmičenja Svetske lige ima ukupno 5 medalja, kao i zlato sa mediteranskih igara održanih 1997. godine u Bariju. Za nacionalnu selekciju postigao je 981 gol u ukupno 385 nastupa. 2 puta je proglašen za najboljeg strelca olimpijskih igara, 4 puta je bio najbolji strelac svetskog prvenstva i takođe 4 puta najbolji strelac evropskog prvenstva. Na takmičenjima Svetske lige najbolji strelac bio je 4 puta, dok je 2 puta ovu titulu poneo i sa svetskih kupova. Tokom reprezentativne karijere 8 puta je biran u idealan tim na takmičenjima na kojima je učestvovao, i to 3 puta na evropskom i svetskim prvenstvima, kao i 2 puta na olimpijskim igrama. Jedan je od najtrofejnijih i najuspešnijih sportista u istoriji srpskog sporta, koji je u celokupnoj igračkoj karijeri postigao za sada nedostižnih 2675 golova. Najbolji strelac je svih vremena na prostorima bivše Jugoslavije. Mnogi ga i danas smatraju jednim od najboljih svetskih vaterpolista svih vremena, a u vreme potpisivanja ugovora sa vaterpolo klubom Šturm u Rusiji bio je najplaćeniji igrač u svetskoj istoriji vaterpola. Stoga se danas mnogi pitaju da li je bilo vredno iz olimpijskog bazena uskočiti u političku kaljugu. Gospodin Šapiću, hvala vam što ste pristali za razgovor za emisiju Na drugi pogled sajta Mladenovac Info. I ja bih sad krenuo priču zapravo onako kako smo završili uvodni prilog. Kako izgleda iskočiti, ajde tako se izrazimo, iz olimpijskog bazena i upasti, mnogi bi rekli u kaljugu političku. Jel plivate ovde dobro na ovom polju? Pa ne znam, ta vrsta pitanja je uvek malo nezahvalna za odgovor. To je kao kad bi vas neko pitao da li ste lepi, retko ko, ili pametni. Bog je tu prema svima nama bio velikodušan, pa niko za sebe ne misli ni da je ružan ni da je glup. Pa tako onda i meni teško da odgovaram na pitanja u kojima trebam da kažem da li sam dobar u ovome što radim ili nisam, naročito u oblasti u kojoj je jedinica mere malo diskutabilna, jer u svete iz kog sam ja došao imate jasnu meru. To je neki rezultat. Što kroz trenutnu utakmicu, što kroz sezonu, što kroz takmičenja. To rezultati, ako su ovde, znate, u ovom poslu nekada nije jedinica mere samo broj glasova koji dobijete. Jer ovde, mislim da u ovom poslu daleko važnije šta je ono što ostavite iza sebe. Sada, ja sam tu na opštini Novi Beograd već sad skoro 6. godina i sigurno da postoje stvari koje
sam uradio, ostao iza sebe i to najviše ili uglavnom ili jedino vide Novobeograđani, nažalost. Eto, živimo u takvom vremenu da nema ni prilike da se to nešto čuje i vidi dalje, ali i to je poprilično limitirano u odnosu na mogućnosti i nadležnosti ingerencije koje imamo, zahvaljujući zakonu koji je takav kakav jeste, ili ja kao predsjednik opštine koji imam. I jedan od glavnih razloga zašto se na kraju krajeva i kandidujem na ovim gradskim izborima upravo to što više ne mogu da ispunim očekivanja ljudi koji od mene imaju nakon svih ovih godina, jer ne mogu da im objasnim da postoje stvari koje ja prosto ne mogu da uradim. Prvo što nemam zakonsko pravo, a drugo što nemamo ni sredstava to da uradimo. Bez obzira što ta funkcija ili titula, kako da je nazovem, više figurativna titula, ali funkcija predsjednika opštine ako zvuči poprilično onako visoko i snažno, ali je daleko, daleko manje u manjoj mogućnosti da uradi neke konkretne i veće stvari nego što to ljudi mogu da pretpostave, jer nažalost poslednjih nekoliko decenija su se zahvaljujući statutu i zakonu koji je išao u pravcu u kojem je išao oduzimale nadležnosti predsjednika gradskih opština i došli smo danas na jedan nivo, praktično skoro folklora nivo, ne računajući malo prigradske opštine gde oni imaju malo veće nadležnosti, jer imaju svoja komunalna preduzeća, mogu nešto više stvari da urade. Mi u gradu, ovih 10 gradskih opština, smo praktično bez jake komunikacije s gradskom vlašću, bez pomoći komunalnih preduzeća, gradske infrastrukture, jako malo... Govorite samo o poslednjoj političkoj garnituri u Beogradu? Ne, govorimo u poslednjih 15-20 godina su se stalno smanjivale nadležnosti predsjednika opštine, pričamo o tome. Sad, normalno da kad ste u situaciju u kojoj sam ja, praktično jedin u Beogradu, da nisam po vertikali vlasti, onda sam ja u specifičnoj situaciji, jer onda mi nemamo pomoć gradskih preduzeća, gradskog sistema, a budžet nam je 0,6% grada Beograda, a na našoj opštini živi 1/5 građana Beograda. To su vam već dovoljni parametri da vidite koliko je to teško funkcionisati. Da se vratim na početak vaše pitanja, koliko sam dobar, koliko nisam, ne znam. Ne mogu da vam kažem, zato što je ovo jedan jako apstraktan, nažalost, posao, da nekada i rezultate vašeg rada ljudi možda vide čak i s nekim zakašnjenjem, a prolazno vreme vam ide kroz taj neki izborni ciklus, a opet izborni ciklus uglavnom zavisi od prilike da ljudi vas prepoznaju ili ne prepoznaju u odnosu na medijsku zastupljenost, da ili ne, i onda je to jedan onako začaran krug u kojem nekad ona kuglica na ruletu stane ovako, nekad stane onako. Ono što je meni važno da se trudim da radim najbolje što mogu u ovim okolnostima svoj posao i stvarno ja ni nemam nekih velikih obećanja, nisam ih imao. Da, to sam htio da vas pitam, dakle, ono malo ili onoliko koliko se pojavljate u medijima, niste pominjali nekakav konkretan program, čak ste, čini mi se, i rekli da ćete s tim izaći ili s nekim konkretnim stvarima kada budete predstavili ekipu. Ne, program ćemo imati za 7-8 dana, sledeće nedelje prvo ćemo jedini predstaviti ljude koji će se baviti Beogradom ako dobijemo priliku da ga vodimo. Pošto svi drugi predstavljaju odbornike koji čak ni ne kriju da su tu na listi samo dok prođu izbori pa će podnesu ostavku. Naši odbornici će ostati odbornici, a ljudi iz struke su ljudi iz struke koji nisu na listi odbornika i oni će biti predstavljeni. To su moji saradnici već dugi niz godina koji neki od njih vode sa mnom opštinu, nalaze se u okviru opštinskih službi, neki su vodili ranije grad, neki imaju iskustvo iz lokalne samouprave pa su danas u nekom privatnom poslu i tako dalje, ali to su ljudi sa nekom referencom životnom iz lokalne samouprave. Program će takođe biti saopšten, ali naš program će biti različit od svih drugih, pošto vidim da svi se programi sastoje iz 10, 12, 15, 20 tačaka. Kada bi išli po tačkama, to je šta ćemo konkretno uraditi, pa imao bi 5000 tačaka, pošto, kako da vam kažem, za 4 godine mandata, da postoji najmanje 5000 konkretnih stvari koje mora da uradite. Sad zamislite kad bih nabrajao svaku stvar po nosu. Mislim da jedan ozbiljan program treba da se sastoji iz pravca u kojem vidite razvoj Beograda iz određenih oblasti, infrastrukture, obrazovanja, sporta, socijale i tako dalje, i mi ćemo dati te pravce, daćemo oblasti na kojima smatramo da treba se da prioritet i gde ćemo dati ljudima priliku da nas mere, a onda nakon 4 godine, ako ponavljam dobijemo priliku, moći ćete da izmerite da li smo u toj oblasti nešto uradili. Izlaziti s programom i reći mi ćemo ovu ulicu da zasfaltiramo i tamo ćemo u ovom vrtiću, po meni to je jako neozbiljno i to je onako petparački, dobro zvuči. Kakav je to program u 15 tačaka, u 10 tačaka, u 12 tačaka? Mislim,
prosto stvari koje smo radili na Novom Beogradu, pravac funkcionisanja se može videti. U našem programu će biti obrađena svaka oblast, ali nećemo ulaziti u specifikume te vrste da kažem, uradit ćemo to i to, zato što je to po meni neozbiljno i onako poprilično predizborno. Naš program, mi ne želimo da nam program zvuči predizborno. Zar se ne plašite da onda dođete u situaciju da recimo jedan, uslovno rečeno, običan birač kaže da vi nemate program? Pa da, ne kaže. Baš zbog toga što ne izlazite u standardnom obliku. Pa ne kaže. Šta je? Pa time ćete izgubiti birača. Pa dobro, nek izgubim taj koji želi da glasa za onog koji će mu dati 12 tačaka ne glasa. Pa gde piše mora za mene se glasa? Znači, prosto, gde piše da sam ja najpametniji i najlepši i da ako se ne glasa za mene ili za ljude koji su zajedno sa mnom da će sve propasti? Neće. To što drugi se tako predstavljaju. Znate kako, birač glasa za onoga za koga veruje da će uraditi nešto dobro. A ako ga taj prevari, pa njega je prevario, nije mene. Kako da vam kažem, ja da varam nikoga ne želim. Onaj koji želi program razvoja Beograda u 15 tačaka, taj to od mene neće dobiti. To bi vam bilo kao kad biste sada u sportu tražili da vam jednog vrhunskog trenera koji vodi jedan vrhunski fudbalski tim, recimo, ne znam, Real Madrid, kažete, ajde mi sad u 10 minuta samo reci kako sad ćeš ti to, kako ti to vodiš? On kaže, vidi, ajde ti mene preskoči pa nek ti neko drugi u 10 minuta objašnja kako se vodi Real Madrid, pošto to je neozbiljno. A može on i u tih 10 minuta da vas izvara i da ispriča neke stvari koje dobro zvuče. Tako da, i besplatni udžbenici, i izgradnja mosta, i pravljenje, to je sve sastavni deo jednog ozbiljnog programa. Ali je po meni neozbiljno da govorimo o konkretnim koracima. Znači, ako mi kažemo, na primjer, da ćemo maksimalno pokušati da povedemo računa brigu o najmlađima, brigu o porodici, brigu o deci i da ćemo pokušati da roditeljima na sve moguće načine olakšamo sve te van školske stvari koje su neophodne da se kupe, da se plate kroz razne programe, pa u to spadaju između ostalog možda i besplatni udžbenici, ali mislim da čitav program iz obrazovanja ili iz pomoći porodici ili pomoći deci staviti u besplatne udžbenike i suviše petparački i predizborno. Mi to tako ne želimo da radimo, tako da ako me neko pita da li ste za besplatne udžbenike, ja kažem jesam. Apsolutno se slažem sa svima onima koji to kažu i mislim da treba da bude besplatni udžbenici, kao što na Novom Beogradu su mnoge stvari besplatne. Ali da to bude jedna od stvari kojima ću izlaziti sa programom, to neću raditi, iako ste u pravu, tu se slažem s vama, one su kao matica, te tačke su kao matica i da, mogu da nekome zazvuči kao opšte mesto. Mnogo brže, ali mnogo brže privuku glasača. Ne želim da predizborna kampanja moja zvuči predizborno, zato što smatram da svako ko se bavi ozbiljno ovim poslom, od momenta kad dobije poverenje građana sve 4 godine, mora jednako da se ponaša. I stalno si ispred građana koji treba da te cene i ocenjuju. I ne postoji kampanja, pa ćemo u kampanji da govorimo šta radimo. Sve je kampanja, u kom smislu? Pa sve što radiš, ljudi treba u svakom momentu da imaju priliku da vide i da ocene sa dobrim ili lošim. Dobro, složit ćete se da ocenu vašeg grada najbolje mogu da daju Novo Beograđani. Vi se sada kandidujete za mesto gradonačelnika, prema tome treba da predstavite taj, ajmo nazovi, program i građanima Mladenovca, Lazarevca. Pa hoće, bit će predstavljen, rekao sam vam, bit će predstavljen, ali moram da vam priznam, osim ako nećemo da se ponašamo, ajde kako to da nazovem, formalno, mislim da najveći broj ljudi uopšte ni ne čita te programe. I da, evo, naš program će biti na sajtu za par dana. Ja ću ga predstaviti u medijima. Prvo, mediji to neće preneti. Drugo, građani Mladenovca i koji budu čuli da je na svom sajtu moj program, siguran sam da najveći broj njih neće ući i odvojiti pola sata da pročita program. Ali evo, izvinite što vas prekidam, ja sam sada čuo konkretan primjer, bukvalno pre 10 minuta nego što ćemo snimati ovu emisiju, da su ljudi koji nisu inače sa Novog Beograda izabrali vas kao opciju za koju će glasati zbog toga što neće za Đilasa, neće za, ne znam, Radulovića, odnosno kogodroni kandidat za odbornika, i vi ste im tu prosto kao opcija za koju mogu da glasuju. Ovde se naravno podrazumeva čoveka koji neće da glasa za SNS. Gledajte, Novo Beograd živi
preko 300.000 ljudi nezvanično, jer ima dosta njih koji žive nisu prijavljeni ni ovde, žive u iznajmljenim stanovi i tako dalje. Ja sam ovde 6 godina već predsjednik opštine. Znači, ja mislim da ne postoji jedna osoba u ovom gradu, nije važno da li iz Mladenovca, Lazarevca, da nema nekog s Novog Beograda, nemoguće, ili da nije imala prilike da bude ovde, ili ima neku porodicu, prijatelje, znači, prosto je nemoguće. Kogod je želeo iole da se informiše na koji način vodim opštinu, kako gledam na neke stvari, mogao je ovde da vidi koji je pravac, šta su prioriteti i opet ponavljam, ja ću o tome govoriti. Naši prioriteti jesu deca, jesu stari, jesu briga o ljudima, pre svega briga o ljudima. Ovde svi govore o nekim, stalno govorimo o nekoj infrastrukturi, o nekim strancima, zaboravljamo brigu o nama koji živimo u ovom gradu i tako dalje. Ali opet ponavljam, to je opet, o tome možemo da pričamo i kasnije i to će biti govora kroz taj naš program, ali mislim da svako ko želi da se informiše, on može da se informiše, može da sazna barem šta smo mi ovde radili. Dobro, ovde govorimo o elektronski pismenim ljudima. Ovde nisu, pa i oni koji nisu pismeni mogu da čuju, mogu da pitaju, a šta je taj Šapić tamo uradio za vas, na primjer. Jer ima nekoga, a zbog čega ste mu dali, zašto je 36% Beograđana, a zašto je on, kako je on pobedio na Novom Beogradu pre 2 godine? Nije to palo s neba. Znači, ljudi mogu da se raspituju, ja samo ne želim da izlazim sa tim obećanjima koji po meni vređaju građane, vređaju njihov intelekt. Prvo, ja slušam tu obećanja raznorazna koja ozbiljan čovek ne može da da određene obećanja, jer postoje procesi koji ne zavise samo od vas. Evo, možete da se raspitate na Novom Beogradu, nisam imao ni jedno predizborno obećanje, ni jedno. A uradio sam ovo stvari. Nekako se bolje osjećam kad nešto uradim da kažem ovo sam uradio, nego da kažem ovo ću uraditi. Jer tu već ulazim u situaciju da s nekim manipulišem zarad tog glasa. Imao sam čak puno situacija na Novom Beogradu, su me ljudi sretali i znate kako je prosto upadnu u tu atmosferu. Predsjedniče, ako nam uradite taj park tu, mi ćemo da glasamo za vas. Ja kažem, ako je, ja da vam obećam da ću da uradim park za 2 meseca, ne mogu, zato što postoje objektivne okolnosti, ne može da se uradi tek tako. A ako je to jedini raz, zašto ćete glasati za mene, nemojte glasati. Pa nema veze, srećemo se mi nekad u nekoj drugoj prilici. Ja ću se potruditi da ga uradim, ali da vam kažem, bit će sigurno. Čiji prođu izbori, ja to ne mogu. A ne mogu da radim jer ja ovde živim, ja sam rođen na Novom Beogradu. I ne računajući deo kada sam otišao iz Beograda, igrao u inostranstvu i kad se vratio meni, ovde živi porodica, žive svi moji prijatelji ovde u ovom gradu. Ja stvarno, i kad ovim poslom prestanem da se bavim, a nemam nameru čitav život da se bavim, i ovo je jako jedan posao gde nikad ne znate šta vas čeka sutra. Ja stvarno ne želim ni od koga da se skrivam, ja ne želim ni od koga da bežim zato što sam ga slagao, prevario, obmanuo zarad nekog glasa političkog. Ja to ne mogu da radim, ja to ne želim da radim. Tako da ljudski je grešiti, ja mogu da pogrešim. Mogu da se izvinim nekom jer sam pogrešio, ali da dajem ta neka velika obećanja, da zarad političkih poena, trenutnih glasova, govorim neke velike priče, svi imaju te velike priče. Evo, i potpuno sam svestan da će me to koštati, ali verujte da između toga da dobijem par procenata više i da kupim jedan svoj lični nemir prema ljudima koje srećem na ulici ili da dobijem neki procenat manje, a da nastavim da živim u stanju u kojem živim danas i koje sam čitav život živeo, to je da se zaista ni od koga niti sklanjam, niti skrivam. Ja se odlučujem za ovo sada i da li će to mene da košta moje političke karijere sutra? Da li je ovo nemogući način da se bavite ovim poslom? Verovatno ili možda, vidjet ćemo. Ali ono što je sigurno, da neću da menjam svoje poglede na život i svoje životne postulate samo zato što se bavim poslom u kojem je neophodno da manipulišem. Sad ste sami pominjali procente, pretpostavljam da svaka politička opcija, stranka vrši neka interna istraživanja. Ono što mi vidimo po medijima, raznorazne agencije se bave time, naravno popularno je pred izbore, jedni vam daju 9%, drugi idu do 16%. Kakva su vaša neka, kakvi su rezultati vaših istraživanja? Ne bih komentarisao. Radim i ja neke svoje stvari, ali ne bih komentarisao iz mnogo razloga. Mislim da se jako puno manipuliše. Ajmo ovako, ste bliži 9 ili 16? Ne, pa kako da vam kažem, nemam ja baš 6 godina, pa ćete sad vi, ja da hoću da vam kažem, ja bih vam rekao. Tako da, mislim da mnoga ta istraživanja koja se objavljuju služe za spinovanje javnosti i za pravljenje slike onako kako onaj koji ima mogućnost medijskog spinovanja želi da ostavi na ljude i oni imaju veliki uticaj na ljude kada donose odluke, ali ja nemam mogućnost medijskog spinovanja, ja ne mogu
da čak ni tačnu informaciju pustim u medija, kamoli ispinovanu, tako da ću zadržati za sebe informacije koje ja interno imam koliko procenata. Dobro, jedan ste od prvih ljudi koji je uopšte najavio kandidaturu za predstojeće lokalne izbore u Beogradu i tada ste bili prilično, kako bih rekao, otvoreni za, kako ste sami, čini mi se, rekli, saradnju sa svima. Međutim, sad ne znam da li je to uzrokovano približavanjem izbora, relativno skoro ste rekli da ne postoji ni 1% mogućnosti saradnje sa Srpskom naprednom strankom, a evo, ako se ne varam, pre neki dan ste ispod te crvene linije stavili i Dosta je bilo. Šta se promenilo umeđu vremenu? Pa, znate šta, vi ste sada onako suštinski rekli istinu, ali i niste baš. Zato što ste, neki vaše kolege imaju tu osobinu da vole da uprošćavaju stvari. Postoje pitanje na koje ne može se odgovori u jednoj rečenici. I ja sam bio gost u jednoj televizijskoj emisiji u kojoj sam na pitanje a s kim ćete sarađivati i kako ćete, kako vidite posle izbora, ja sam odgovorio u 6 rečenica. Ali onda su imali potrebu oni to da prevedu u jednu rečenicu. A u toj jednoj rečenici je rečeno mogu sa svima kogod mi izabere za gradonačelnika. Pa da, ali to bi isto bilo kao kad biste vi rekli danas sam uzeo pare na poslu i otišao kući. Ali niste objasnili da je u stvari to novac za platu koju ste vi zaradili godinu dana i da niste nikome uzeli i oteli pare, nego ste to vaš novac koji je zarađen i da ste odneli kući svoje porodice jer od toga živite. Kad kažete uzeo sam danas pare i otišao kući, možda da ste ukrali, možda ste oteli, možda ste nekog opljačkali. Tako je ova moja rečenica mogu sa svima koja je prenešena i koju ste vi sada takođe iznali do juče ste mogli sa svima, a sad odjednom ne možete. Ponovit ću ono što sam tada rekao, a to je bilo eksplicitno ovako rečeno. Spreman sam da razgovaram sa svima, zato što ko nije spreman u ovom poslu da razgovara, taj ne treba se bavi politikom. Jer ljudi dok vode ratove, među sobom razgovaraju, dok se ubijaju. Mislim da smo mi još daleko od ubijanja i ne daj Bože da počnemo da se ubijamo i ne daj Bože da imamo atmosferu u društvu takvu da ne možemo ni da razgovaramo samo zato što se politički ne slažemo. To je prva stvar. Pa sam onda drugu stvar rekao, da smatram da su ovo lokalni izbori u kojima glavne teme treba i moraju da budu lokalni problemi i da vidimo da li se tu i oko čega slažemo ili ne slažemo i da visoka politika koju određene stranke vode ne sme da ima uticaj na naše odlučivanje o tome s kim ćemo ulaziti u koaliciju, s kim nećemo. Pa sam onda rekao treću stvar. Ukoliko ne budem bio u prilici da budem gradonačelnik ili da vodim grad, neću pristati ni na kakvu političku trgovinu zarad radnih mesta, političkih funkcija, direktorskih pozicija. I to sam jedini rekao i tada i još uvek niko to nije izgovorio do mene danas. Nakon toga sam rekao da postoje pojedinci u određenim organizacijama s kojima ni cveće sadio ne bih, zato što se ponašaju kako se ponašaju, suprotno mojim uverenjima, zato što vređaju, zato što kleveću, zato što proglašavaju ljude za svoje neprijatelja koji su politički samo neistomišljenici, zato što se ponašaju suprotno svemu onome u šta i ja verujem i naša organizacija da je ispravno, ne treba da se širi mržnja među ljudima i ne trebamo da dovodimo ljude, komšije u situaciju da kad uđu u lift u jednoj zgradi zato što su različitih političkih opredeljenja da se pobiju. I sa takvima nikad ništa radio ne bih, ma po cenu da ne znam šta budem, a ne gradonačelnik. To sam tada rekao. Tada su sve ovo što sam ja sad izgovorio vaše kolege zamenile mogu sa svima. Pa dobro. Ako je to sada skraćena verzija, u redu, ja da sad puno objašnjam. Umeđu vremenu, šta se promenilo i zašto su sad postoji dve organizacije sa kojima ni ovo, što sam sad sve nabrao, ne postoji mogućnost da ulazimo u dalje dogovore. Zašto? Prvo što je umeđu vremenu ti pojedinci koji su bili iz raznih stranaka organizacija, su postali zvanične organizacije sa svojim zvaničnim saopštenjima. Znači ja sad tu ne govorim o deljenju letaka nepotpisanih, vređanja mene kroz razne portale, preko raznih otvaranja divljih portala, slanju meni inspekcija, budžetskih, policija, pritisaka. To je sve išlo onako, ne zna se kao odakle dolazi. Ali kad vi imate da Srpska napredna stranka posljednjih par meseci zvanično mene naziva pljačkašem, hoštaplerom, lopovom, siledžijom, prevarantom i tako dalje, i to ponavljaju iz nedelje u nedelju, onda je to suprotno svemu onome za što se ja zalažem. Zamislite kad bih ja prihvatio da se tako neko prema meni ophodi i da ja sutra zarad moje neke funkcije sam spreman s njim da sarađujem, pa šta bih onda, kakvu bi poruku ljudima poslao?
A čekaj, zar niste sad poslali dve suprotne poruke? Ovo onda liči da ste vi emotivno odreagovali. Dakle, da oni to nisu rekli, vi biste mogli da sarađujete sa njima. Odnosno da razgovarate, da ne budem... A šta je sporno tu? Pa ispravite me sad ako grešim. Dakle, ovo je emotivna reakcija na to što su oni rekli vama, ne na to što oni rade i kako rade. Ja nisam robot. Ja vas pitam nešto, vama kad sedite negde u restoranu i neko vam dođe i priđa, kaže vi ste hohštapler, fekalija i najgora osoba na svetu. A šta vi uradite? Vi nastavite da ručate. Vi emotivno ne reagujete. Ili pomazite tog čoveka, platite mu piće. Ili kažete, nemojte moj... Ne, ja potpuno razumem vašu reakciju, ali šta je to čudno? Takvi ljudi koji mogu da kažu tako nešto u javnosti, dobro, to znači da su oni ranije bili loši. Ali iza toga nije stala organizacija. Ja s takvim pojedincima ne bi sarađivao, ja sam to rekao i pre par meseci. Sa takvim pojedincima nema dogovora. Ali ja nisam znao da li će ti pojedinci da budu ispred organizacije. Mi ni danas ne znamo ko su pojedinci. Svi viču tim, mi ne znamo. Onog momenta kad je zvanična organizacija stala, iza tog stava, ja nemam šta više s njima da razgovaram. Dokle nije zvanična organizacija, dođe pojedinac i ja kažem, nemojte se ljutiti, ja s vama nemam šta da pričam. Vi se ponašate suprotno onome u što ja verujem da je ispravno. Vi vređate moj lični integritet, moje dostojanstvo, moju ljudskost. Kako da vam kažem, ponašate se uličarski i kafanski. Jer da nismo na javnim funkcijama. Pa znate vi kako se u kafani to rešava kad vam neko kaže za stolom? Pa svi smo bili u kafani. Pa koji to čovek sa iole dostojanstva pušta da mu neko to izgovara? Možete jednom da kažete, ajde, neću odreagovati. On je čovjek koji preko toga prelazi. Ta je ljudska gnjida. Ja ne želim da budem ljudska gnjida koji treba da daje primer ljudima sa odgovornog mesta. Mislim, taj koji je pomislio da sam gnjida, taj se prevario. Ja ne radim to nikome. Nikada to uradio ne bih. Niti ću uraditi. Videli ste, ni nakon toga nisam uradio. Ali imam pravo da kažem, onog momenta kad je zvanično stala stranka ili organizacija za tog stava i potpisala ga, tog momenta, svaka vrsta razgovora i dogovora ne postoji. Ista situacija sa pokretom Dosta je bilo. Skoro ista, manje ili više, ista suština kada su se potpisali, iako su i oni slično radili, i stali sa tim napadima, optužbama, lažnim klevetama, vređanjima tog trenutka. I odmah da vam kažem, kogod se tako bude ponašao, ja ni sa kim neću sarađivati i zato što nije ovde suština da li ću ja napraviti matematiku do 51. Jer mi moramo da se na odgovornim mestima ponašamo onako kako verujemo da treba da se ponašaju svi oni ljudi koji glasaju za nas i koji ne glasaju. Jer mi smo njihovi predstavnici. Zamislite kad bismo postavili sve stvari tako, ma sve može samo do 51. Ja na to ne mogu da pristanem. A opet ponavljam, spreman sam bio i tada i sada da se sa ljudima s kojima se ne slažem vezano za visoku politiku dogovorimo oko lokalne politike, jer za nas se glasa lokalno politički. I od toga nisam odustao, ali to nema veze s ovim vama. I ajmo još par pitanja, pošto se polako bližimo kraju. Vi ste bili u kabinetu gradonačelnika kao pomoćnik svoje vremena. Jes. I sami ste na početku ovog razgovora rekli da su ingerencije predsednika opštine i gradonačelnika potpuno različite. Jeste li se propitivali, jeste li dorasli za gradonačelnika? Pa znate šta, ja da ne mislim da sam dorastao, ja se ne bih kandidao. Kako vam kažem? Meni je jedinica mere ta da sam 9 godina u ovom poslu, nijedan od svih ovih kandidata čije imena čujete nije 9 godina u kontinuitetu na ovom poslu. 3 godine sam bio u kabinetu gradonačelnika, imao neke svoje, nije to, neću ja da budemo jasni, niti sam ja tad vodio Beograd, niti su moje, ne znam, velike zasluge. Bilo sam imao određene oblasti koje sam radio te 2,5 godine. 6 godina vodim najmnogoljudniju opštinu u Srbiji. Na prošlim izborima sam samostalno izašao. Jedan od retkih koji je pobedio Srpsku naprednu stranku samo sa mojim imenom i prezimenom. Možda nisam dorastao, ali imam pravo da verujem da jesam. Možda ovo sve što sam nabrojao nije dovoljna referenca. Možda je zaslužio neko drugi, da ne nabrajam sad njihove imena. Ali ako ovo što sam sad rekao nije nekome dovoljno, ja više od ovoga nemam. To mi je što mi je. To je moja preporuka. Jedno od poslednjih pitanja je prilično opšte, dakle, zašto vi, a ne Siniša Mali? Moram da kažem Mali jer ne znamo ko je kandidat sa ove liste. Ne znam, to moraju građani da odluče. Zamislite kada biste, opet vam kažem, to su pitanja gde ne možete budete
objektivni. Pa ja da ne mislim da sam najbolje moguće rešenje, se ne bi kandidao. Što je kad biste pitali fudbalera koji izlazi na teren, pa dobro, zašto ti sad ideš da igraš da pobediš, a što ne bi on pobedio? On kaže, pa ja da mislim da on treba pobedi, ne bi istračao na teren. Ja verujem da imam dovoljno znanja i iskustva da vodim Beograd, a na građanima je da odluče da li će poverenje daju meni, nekom drugom, trećem, u svakom slučaju kako god da prođe. Ja, za razliku od drugih, neću, kogod bude bio na čelu Beograda, šta god ja njemu lično mislio, ne mogu da želim njemu loš mandat. Ovo je moj grad, ja sam ovde rođen, ovde žive moji prijatelji, porodica, ja Beogradu ću uvijek da želim dobro. Mi smo svi prolazni, znate, tako da, što se toga tiče, bio ja na čelu Beograda ili neko drugi, ja ću mu uvijek želeti da bude bolji. Ovaj grad je, mislim, kako vam kažem, ovo je naš grad, nema drugi. I ovo će biti poslednje pitanje, prilično ste aktivni na društvenim mrežama. Prvo moram da vas pitam, jer sami pišete sa Twitter naloga. Pa, nažalost, nemam gde drugde da budem aktivan. Nemam gde drugde da budem aktivan, pošto prilazak medijama potpuno skoro zatvoren. Činjenica da u jednoj emisiji koja se 5 puta nedeljno bavi Beogradom kao Beogradska hronika nisam gostao 5 godina, vam dovoljno govori, kad pričamo o čisto jednoj lokalnoj temi, tako da nemam tih mojih naloga, ja vodim naloge, da. Pre neki dan ste se nazvali ujediniteljem. Čini mi se da ste pomenuli Krstića, Malog Lava. Podsjetite me samo još koja je na to. Pa da, samo sam rekao da su me poslednjih par dana pojačali su se napadi na mene od strane gospodina Radulovića, lidera pokreta Dosta je bilo, bivšeg ministra, aktiviste homoseksualne, biseksualne populacije, Zdejkovića, zatim mladog komičara Lava Pajkića i ne znam ja više koji je četvrti, pravo da vam kažem. Tako da i marketing ili menadžer, kako se zove, marketing stručnjaka i bivšeg savjetnika predsjednika Nebojše Krstića i onda sam napisao da eto, ako ništa drugo sam ujedinio njih četvoricu i ne može niko da me ospori da ne širim ljubav. Pa dobro, možda ćete biti i ujedinitelj posle ovih lokalnih izbora u Beogradu. Nisam shvatio baš ovo, ali ajde, dobro. Pa recimo neke ekipe koja će formirati vlast u gradu. Pa neka ekipa će formirati sigurno, neko će do 51 doći, da li ću ja biti deo te ekipe, moram da vam kažem da ne znam. U ovom momentu to mislim da niko ne može da zna, ali ja sam popričao, ja sam u svojim stavima uvek bio, normalno živimo u takvom vremenu da svako ih čita kako im odgovara, pa evo, kao što smo na početku razgovora rekli, moje jasno i decidno i eksplicitno objašnjenje se normalno uvek pročita kako kome odgovara. Ovde ćemo, ovako kako se to žargonski kaže u komadu, nema seckanja, dakle čuće gledalci ono što ste zapravo htjeli da kažete. Gospodine Šapiću, hvala vam za ovaj razgovor i jedno što mi ostaje jeste da vam poželim fair izbore, zapravo da makar to bude korektno. Pa, znate šta, ja sam fair čovek, fair izbori nisu i ne mogu da budu fair, jer sama medijska zastupljenost, ne samo u ovih mesec dana, nego u protekle 4 godine, apsolutno nije fair i nemamo prilike ni približno da govorimo o lokalnim stvarima, problemima, ali i to je negde izbor građana. Građani su glasali za određene ljude koji su stvorili ovakve uslove, pa ako je njima dobro, ako sam ja da objašnjam građanima kako trebaju da žive i šta je za njih dobro. U redu, hvala mi žena. Molim.